Najviši cilj čovekovog razvoja je potpuna dominacija svesti nad materijalnim svetom. Od svih sila trenja, ona koja najviše usporava ljudski napredak je neznanje, ono što Buda naziva najveće zlo u svetu. Da, istina je da uvek preduzmem više nego što mogu da ostvarim. Čovek je rođen da radi, trpi i da se bori. Ko tako ne čini, mora propasti. Dar mentalne energije dolazi od Boga, vrhunskog bića, i ako mi koncentrišemo naše misli o toj istini, postajemo skladni sa ovom velikom moći. Vreme će nam suditi. Velika misterija našeg postojanja tek treba da bude razrešena. Čak ni smrt možda nije kraj. Ja se ne bavim proricanjem, nisam gatara. Ne proričem ljudima sudbinu i nisam izumitelj. Ja otkrivam. Ja sam otkrivač principa koji postoje. Jednako se ponosi moga srpskog roda i moje hrvatske domovine. Živeli svi Jugosloveni. Ja sam, kao što vidite i čujete, ostao Srbin i preko mora, gde se ispitivanjima bavim. To isto treba da budete i vi i da svojim znanjem i radom podižete slavu srpstva u svetu. U neprekidnoj samoći postaje oštriji. Sreća i nesreće su samo pitanje stava. Da biste bili srećni, potrebno je shvatiti da je život putovanje, ne odredište. Ne žalim što su drugi pokrali moje ideje, ali žalim što nemaju svoje. Ponosan sam što sam potekao iz zemljoradničkog viteškog naroda, koji je u neprestanoj ljutoj borbi za svoje ideale i evropsku kulturu zadužio Evropu i svuda zaslužio čast i poštovanje čitavog sveta, naročito Velike Amerike. Delovanje čak i najmanjeg stvorenja dovodi do promene u celom univerzumu. Ako budem imao sreće da ostvarim barem neke od svojih ideja, to će biti dobročinstvo za celo čovečanstvo. Ako se te moje nade ispune, najslađa misao biće mi ta da je to delo jednog Srbina. Neće biti veliko zlo ako učenik zaluta, ali ako veliki umovi nisu u pravu, sve će skupo platiti za svoje greške. Taj novi svet mora biti svet u kojem neće biti iskorišćavanja slabih od jakih, dobrih od zlih, gde neće biti ponižavanja siromašnih od silovitosti bogatih, gde će dela uma, nauke i veštine služiti zajednici za olakšanje i ulepšavanje života, a ne pojedincima za sticanje bogatstva. Taj novi svet ne može biti svet poniženih, pogaženih, već svet slobodnih ljudi i naroda jednakih u dostojanstvu i poštovanju čoveka. Vaša mržnja pretvorena u električnu energiju mogla bi osvetljavati gradove i gradove. Svi smo mi jedno. Ljudi su međusobno povezani nevidljivim silama. Pojedinac je prolazan, rase i narodi će doći i proći, ali čovek ostaje. U tome leži duboka razlika između pojedinca i celine. To je paradoksalno, ali još uvek je istina kada kažu da samo neznalice misle da sve znaju. Što više učiš, više shvataš svoje ograničenje. Mir u svetu može doći samo kao prirodna posledica univerzalnog prosvetljenja. Sukobi između pojedinaca, kao i vlade i naroda, rezultat su nesporazuma u najširem značenju ovog pojma. Nesporazumi su uvek uzrokovani zbog nemogućnosti da se ceni međusobno mišljenje. Širenje civilizacije se može uporediti sa širenjem vatre. Prvo je to tiha iskra, a onda podrhtavajući plamen, a onda moćni požar koji postaje sve jači i brži. Radim nešto što drugi ljudi smatraju nemogućim. To je ono što me pokreće. Oni koji žele da uživaju plodovima svog rada ne smeju zaboraviti da su druge generacije posejale drveće. Izvor najveće nesreće leži u mislima o prošlosti i budućnosti. Budućnost pripada onima koji veruju u lepotu svojih snova.